Dobili smo 21 paketić kompanije Tigar Tiresa i 5 paketića iz donacije Crvenog krsta. Toliko imamo trenutno i dece koja su hospitalizovana. Znači, videli se da nisu mogli da trenutno napuste bolestičke postelje i infuzije primaju. I jedno odličje da imamo. I tako da zahvaljujem se kompaniji Tigar Tiresa i Crvenom krstu koji su nam donirali ove godine paketiće. Uglavnom, deca su stabilna. Jedno će danas da ide kući i tako da ćemo tu četvoru. Ali kod nas to nije... Nikad se ne zna u stvari broj. Mi čas primamo, tako da nema pravila kod nas. Koliko ćemo da budemo do večeras.